nama, iza nas je možda najteža noć od početka kriznog perioda. Tokom noći 7 građana je izgubilo život. Toku danas je situacija poboljšala. Nismo od jutrošnjih sati imali ni jedan smrtni slučaj. Ono što je pada na prvi pogled vezano za brojke jeste da smo danas, odnosno prethodna 24 sata, uspeli da testiramo više od 5000 osoba. To je prvi put da smo imali tako veliki broj. Jasno pokazuje koliki je udeo svih zdravstvenih institucija i državnih struktura doprineo tome da ubedljivo najviše testiramo od svih u regionu, i to je jasna i nedvosmislena politika da ništa nećemo da krijemo. Želimo što nam je god moguće više da naših građana i nadalje testiramo, otvaramo još dodatne kapacitete, i to je nešto što nas hrabri i na čemu ćemo i dalje insistirati. Imamo veoma dobru trenutnu situaciju u Novom Sadu. Situacija u Beogradu se stabilizovala, ali je i dalje daleko od toga da je idealna. Imamo pod kontrolom, mogli bi tako reći, situaciju u Nišu, iako moramo još više da radimo u Nišu, još više da testiramo, da imamo još veću odgovornost građana Južne Srbije. Ono što je trenutno problem, što nam se ukazuje kao problem, jeste da smo u zadnjih 24 sata imali 26 pozitivnih građana u Negotinu. To nam je novo žarište. I sve naše epidemiološke ekipe se trenutno nalaze u Negotinu da vidimo odakle tako veliki broj zaraženih. Pretpostavljamo da je u pitanju deo vezan za gerontološki centar u Negotinu za stara lica, mislim da se zove Radost, ali to je trenutno sve ekipe na terenu, imat ćemo u dogledno vreme ćemo imati tačne rezultate vezane za situaciju u Negotinu.